Ukoliko vam se sviđaju ovakvi isečci, dođite svako večer na kik.com/goldenito, jer sam u 9, live. Pošto ja sam na maloj maturi i ja sam konto belu majicu nakragnula koste i da obučem nešto, na primjer tako, taj... Ja sam se skroz moto, meni se ruke tresu, čekaj. Na primjer tako kao što ti sad nosiš taj prsluk. Dobro je, sad je super što tako izveš. Kaže masu četu, masa prebacila, ljudi upadamo. Goldi, hoćeš malo da muvaš. Jesi poneo zaštitu? Brate, a ljudi ovde nema, objasnim da je to elektro. Ajde, ovo je elektroškola, ima, pa bit će jedno, bar 5 devojaka, verovatno. 5 do 10. Outfit iz 96-ih. Gde je sobranje? Tu je, sobranje. Ajde sad, hajde. Ne pušim ja, ljudi. Drži. A sam se usrao, brate. Idemo, ljudi. Ovo radim zbog vas. Inače bi došao samo da ga pozdravimo, ovo ljudi radim zbog vas. Baš si se picnuo. Ulazimo ljudi, ulazim nepozvan kod drugara na maturu ljudi, klip. Klipujte ovo za TikTok, ulazim nepozvan kod drugara na maturu. Au, brate, koliko je ovo, šta je ovo? Šta je ovo? Ulazi unutra, ne pitaj. Neću ulaziti, doma sam ovo, brate, cigare samo, to je to. Slaniću, daj pare. A ne mora pare. Samo uđi. Ovo je hejter, ne? Uđi. Kako je, brate, na maturi? Jel ima masu? Ovo je hejter, ko je taj, iz tvojeg razloga? Samo ulazi u to neki hejter iz razloga. Nije, iz mog je. Jel me vidi neko? Ne vidi ti niko, samo ulazi. Samo upadi. Evo, ja sam isto deo matura. Ja sam isto deo matura. Dok me neko ne izbaci. Ne ste niko iz kontakta. Misliš? Šta misliš? Ja. Ili čekaj, koji ste razred? Suprotno od njega. Suprotno. Samo stoj tu, već ti niko. Niko neće. Ajde, ode si da... Ma neću nigde ići, brate, nemaš. Neću nigde ići. Ne ode. Ovde će ostati. Ali ima puno masa. Cijela elektro. E, a koliko? Cijela elektro. 2005. Do jaja. Ajde, biće, neće niko skutati. Pa neće da. Pa dobro, zaista se okupila krda. Ne smijem pivo, ja ne smijem pivo. Ne smijem pivo. Pa ne moram. Pozno. Kako je? Ja ti for. Posjetite nas. Kaže, ostani do jedan. Rekao mi je, brada, te neki konobar pikiroj da će možda obezbeđenje... Ako za ovo obezbeđenje, ja ću sam izaći. Ajde. Ovo 0-5-3. Imam drugu, Bojanu Simonoviću. Da, Simiju, znate Simiju. Najbolji učenik. Šta ste mu veše predavali? Problematiku. Ušli malo ovde sve. Ja sedim ovde. Razrna mi dala, a? Respekt, dobra razrna. Respekt. Dala mi je da ostanem na maturi. Kroz prozor sam upao, da. Ljudi, ko nije video, direktor me tero. Ajde, ne izađem. Ne izađem, ustav sam. Ajde, sleći. Ajde, ćemo. Uspio sam. Jebote led. Brate, do jaja je bilo zapravo što neče. Rotirala se kamera. Jel dobro čujete, ljudi? Kasni zvuk. Upao sam na maturu na kratko, ljudi moji. Jel ste vi videli na streamu deo kad je ušao direktor ili niste? Pišite mi sad u komentarima. Ušao je direktor, ljudi, ja se ne sprdam. Ste vi videli taj deo streama? Ili sam tad ugasio slučajno? Nismo, ladno se to.
Pazite što se dešava. Znači ja sam sedeo pored prozora sad, znam kako izgleda obezbeđenje. Obezbeđenje još neki čovek izlazi brzo. Ja se sasru u život. Ja se ljudi usru da ono nema dalje. Pošto ja s jednim telefonom streamam, s drugim sam gledao chat, ja uzmem ljudi, pošto ono, Stahinja mi je kasnije rekao da je to sad bio direktor. Ja stisao ovako telefon, buraz, i ono, brate, meni se uključi Apple Pay. Apple Pay vam je ljudi ono da plaćam karticom. Evo, izašlo se ovo, brate, sad sa mature. Ali uglavnom, ne sme da se izlazi, to je mečka iza. Ne sme da se izlazi buraz sa mature. I ovaj on je pitao ko je to izlazio. Ja sam mislio provalit će me, ali direktor zapravo ni ne zna da ja nisam džak. Izgledao sam kao džak, znači bukvalno sam izgledao kao da sam džak, tako da džiđi. Eno tamo nekih burazera. Ne znam ljudi, da li ponovo dođem ili ne. Da li ponovo dođem na maturu. Ukoliko vam se sviđaju ovakvi isečci, dođite svako večer na kik.com/goldenito, jer sam u 9, live.